U kulturnoj zoni otvorena je izložba radova akademskog slikara Branislava Petrića. Izložba nosi naziv Rastvor, a reč je o fotoalbumu odbačenih porodičnih fotografija koje je umetnik pronašao na Buvljoj pijaci, a na kojima je potom intervenisao u sebi svojstvenu maniru. Kako je rekao prilikom otvaranja, svojom umetničkom intervencijom on briše istoriju, ali istovremeno produžuje trajanje uspomenama koje je neko već odbacio. To je kao kad hoćete da ukrotite nešto, da ga preusmerite, kao te fotografije koje već su imale svoj neki vizualni izgled, da ga preusmerim u estetskom, u poetskom i vizualnom smislu. Sam došao u dilemu da sam shvatio da to, ne da sam došao u dilemu, nego sam shvatio da s jedne strane postoji, to su dva pola, s jedne strane to je jedna nasilna intervencija, to je ono poništavanje nekoga, nečega, neke prošlosti, nekog dokumenta, a s druge strane to je opet neka vrsta reciklaže, davanja novog života, nove dimenzije i produžavanje života jednog predmeta koji nije samo to na kraju, nego recimo ajde i umetničko delo. U stvari je to priča između te dve kontrapunktne tačke, u stvari se otkriva kroz tu sitnu neku sudbinu tog albuma i moju sitnu umetničku intervenciju, se u stvari otvara pitanje, a to je brisanja, ajde možemo kažemo brisanje istorije, znači brisanje onoga što postoji. Taj album je bačen, odbačen, znači nije niko bio zainteresovan za njega, znači nije zainteresovan za porodicu, verovatno ih je interesovao da naslede i prodaju stan, ali nije ih više interesovao naslednik. I onda sam ja došao odgovor i to što je ostalo sam praktično eliminisao na neki način. Sagovornik je ovom prilikom opisao i sam kreativni proces. Ono što meni je interesantno, o čemu sam razmišljao, razlog zašto mene privlačilo da intervenišem na tome, ne znam ni sam, ali opšte metod kojim se često koristim je da se uhvatim, da se nadovežem na nešto, da nastavim neku priču i da je navedem u nekom drugom pravcu koja kroz neki moj likovni jezik može da znači, mislim, može da prikaže ideju koju imam u likovnom smislu. Akademski slikar Branislav Petrić osim slikarstvom bavi se i restauracijom ikona, pozlatom, radi video scenografiju za koncerte i pozorišne predstave i deo je grupe Happy Trash Production. Živi na relaciji Rim-Novi Sad. Izložbu je moguće pogledati naredne 3 sedmice svakog dana u periodu od 18 do 20 časova, osim nedeljom i ponedeljkom.